Klub malog futbala Novi Pazar gostuje sutra u 20.30 ekipi RBA iz Valjeva u utakmici 7. kola prve futsal lige. Pazar je u seriji od 3 pobjede u elitnom takmičenju, dok je RBA izgubio 4 od poslednjih 5 utakmica, od toga i oba ovosezonska duela pred svojim navijačima. Posle 6 kola, Novopazarci su četvrtoplasirani na tabeli sa 12 bodova, a RBA je na 9. mestu i ima 6 bodova. Futboleri Novog Pazara dočekuju sutra Bečej 1918 u prvoligaškom derbiju Začelja. U domaćem taboru uzdaju se u veliku pomoć navijača, a ulaz na tribine je besplatan. 19-godišnji kapiten Plavih Sead Islamović priznaje da je ekipu sustigao umor, ali obećava maksimum na terenu. Ove nedelje smo, mislim koliko smo imali vremena, dobro trenirali. Nadam se da ćemo postići ono što zacrtamo u stočionici, što dogovorimo. U oči 14. kola Bečej 1918 je 12. u prvoj ligi Srbije sa 13 bodova, dok je Novi Pazar predposlednji 15. i ima 5 bodova. Pobeda nam je jako neophodna, ali za to su nam potrebni navijači, podrška sa tribina, da se to znači, pogotovo nama, mlađima. Ova utakmica nam je možda i najbitnija u ovoj polusezoni, tako da pobeda nam je preko potrebno. Zato bih voljela da pozovem kogod je mogućnost sutra dođe, iako je radni dan, ali voljela bih kogod je mogućnosti da nas podrži. Utakmica na Novopazarskom gradskom stadionu na programu je sutra od 13.30, a ulaz na tribine je besplatan.